ništo sigurno nema da znajeme. Umot mi seče grubo. Koliko nejasno razbira čovek od što je vistinska ljubav. Taj može bi otkažuvanje od izgorot i slača. Da li sme setile koliko je očajno testo tu pod sača? Da li je može bi cevo senka? Bo kapka voda na usmi zagoreni. Da li se najbliski do svežina to tije što se zamoreni? Da li ovije misli minat mi svoja te glava? Da li da ti se doveram bez sila, bez gordost, bez slava?